Večerasnji 45 minuta donosim. Zašto je Zildijan Kvart-Trilling, bivši KGB-ovac, došao u BiH zbog vlastitih interesa ili da pomogne napaćenom bosansko-hercegovačkom narodu? Nakon propale političke karijere u matičnoj Njemačkoj, oronula lopina došla je u BiH zamijeniti britansku špijunčinu koja je donijela više nereda nego reda. Bosansko-hercegovački građani njemačkog parazita shvaćaju još manje ozbiljno od njegovog prethodnika. U sljedećem razgovoru doznajete šta o svemu misli naš novi paša. Gospodine Trilling, prije svega dobro večer i dobrodošli u 45 minuta. Guten Abend, meine Damen und Herren, zwei Partisane im Kukuruzikerschlaf. Dame i gospodo, dobra večer i pozdravljam vas iz ovoga studija i želim vam svako dobro. U redu, hvala gospodine Trilling. U redu gospodine Trilling, hvala. Prvo pitanje, kolika je vaša plaća na mjestu visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini? Molim, bez okolišanja. Ich habe ein paar Probleme mit Benzen i zweite Schikanen und so geht Ribahalke. Bosna i Hercegovina je otišla daleko u reformama, ali ima još dosta toga što se treba odraditi kako bismo došli do tačke gdje se treba planirati. Dobro, u redu, gospodine Trilling, vidim, direktno je pitanje bilo, pa molim i direktan odgovor. Dakle, kolika je vaša plaća na mjestu visokog predstavnika? Ich habe große Wünsche für dieses Land. Meine Mutter ist nicht berufstätig die Wette. Kolika je moja plaća, kolika nije, to sad nije relevantno, zato što mi imamo dosta toga za odraditi i dosta naš prepreka se nalazi na putu ispred nas. U redu, hvala. Idemo dalje. Koliko poznajete političku situaciju u BiH? Überlage und sage es auf Deutsch. Ich habe Geschwister und 3 Flugzeugmodelle. Ja, Flugzeugmodelle. Kao što sam rekao, Bosna i Hercegovina ima dosta toga za uraditi. Dosta toga za odraditi i dosta posla nas čeka u našoj misiji u Bosni i Hercegovini. Da, ali evo, drugo pitanje za redom, ne odgovarate mi, šta je to dosta? Šta treba napraviti u Bosni i Hercegovini? Ich habe keine Taschengeld diese Monate. Diese Woche ich möchte Jablalnica viele janjetina essen. Prije svega trebaju se prihvatiti zakoni usklađivanja zakona pravnim sistemom Evropske unije i prijedloge vijeća ministara koje bi se trebalo prihvatiti kako bi Bosna i Hercegovina bila bliže onome što je danas Evropska unija. Dobro, vidim da se s vama ipak može razgovarati. Idemo malo osobnije sad. Vas prati glas da ste kao mlad bila obična protuva i pijanac. Dakle, nepouzdan čovjek. Mogu li vam kao takvom izmučeni BiH građani vjerovati? Molim iskreno. Diese Meisterschaft ist viel zu schwierig. Zum Beispiel viele Fußballerinnen haben Kopfprobleme. Građani Bosne i Hercegovine mogu mirno spavati u svojim krevetima jer ono što je bilo nekad je bilo i više toga nije i svak ima nešto što bi želio zaboraviti. A da li je istina da ste pili kao mlad preko mjere? Zum ersten Mal diese Videokassette kam für jeden Werder Bremen. Keine Tore in 2 Spielen ist große Probleme. Mislim da danas za Bosnu i Hercegovinu nije
nije toliko relevantno šta sam ja radio, a šta nisam dok sam bio mlad. Mi imamo dosta toga pred nama i okrenimo se onome što stoji ispred nas. Slažem se da imamo dosta toga. Za kraj, zašto BiH? Zašto ste baš došli ovom? Bosnien Herzegowinen, warum die Gegend Bosnien Herzegowinen? Ich habe einen Wunsch, dass diese alles zusammen, Muslimanen, Kroaten und Serbien, Fußball spielen. Gute Fußball, besser als deutsche Spieler. Ja sam inače poznati humanitarac koji je uvijek obavljao svoje funkcije tamo gdje je najviše trebalo. Osjetio sam da je misija moja trenutno u Bosni i Hercegovini i zato sam prihvatio zadatak koji mi je dala Europska komisija. Das ist meine Wunsch und ruf mich an. To je moja želja s kojom želim okončati svoju misiju i mislim da ću uspjeti. U redu, hvala gospodine Trilling. Dakle, bio je to novi visoki predstavnik u BiH, Zildjian Kvarc Trilling.